borbu za slobodu, za opstanak, za kulturno nasljeđe, tamo gdje se rizikuje. To su prava prijateljstva. A ne ta lažne prijateljstva koje se sklapaju na sportskim terenima. To je sve jedna prevara i laž, čovječ. Za to sramotno, možemo i da vežemo i to da ste vi, ako se ne varam, sa 12 godina imali aritmiju srca i da na lekarskim, na lekarskim propisima uvek su vas puštali, međutim kada ste ih pitali šta sada da radite kada košarka neće biti vaš primarni poziv, oni su rekli šta nas briga za tebe. Da, šta nas briga. Da vam kažem nešto, meni je žao strašno zbog tih mladih ljudi, zbog te dece, toliko dece u pubertetskom uzrastu i to su promjene organizmu koje ne mogu poslije da se isprave nikako. Koliko je već tih mladih ljudi, moj drugo, ili umrlo ili je propalo jednostavno fizički potpuno i novinari ne žele da otvore taj dosije. Uopšte ne žele da otvore dosije. Kad bi se taj dosije otvorio, ja vam kažem 90% roditelja koji sada forsiraju svoju decu da se bave sportom, reklo bi nemoj da ti padne na pamet ideš na teren. 90% roditelja koji imaju pamet u glavi nikada ne bi dozvolili da svoje deci dolaze na teren. Nikada. Pogotovo što danas treneri traže novac, što danas bukvalno siluju te devojke na terenu. To je neverovatno šta rade u tim sportima te devojke, kakva ponižavanja doživljavaju. I to ni jedan novinar, jer to su sve bande, ko svinska creva su povezane, znate. Ti klubovi sa tim novinarskim klanovima, sa tim grupama i onda upravama sede tipovi koji prodaju te igrače, te devojke i to se glavni novac uzima. To su sve mafijaške bande, svudu u svetu, NBA liga ili bilo koji sport, koji kod nas ovde, te profesionalne lige, to sve mafija drži rukama. To sve drži mafija, slušajte. Danas kad biste pohapsili sve te tipovi koji tu rade, jedan za jednog mogu kažete da je čovjek relativno pošten čovjek. Pa šta će biti onda sa sportom? 99. Pa sport je sve više u močvari, u toj kapitalističkoj močvari. Znači sport je tamo da je prostitucija, da je droga, trgovina organima i tako dalje. Tu je sport. Sport nije u sferi humanosti, sport nije u sferi kulture. Sport je u sferi tehničke civilizacije i u sferi uništavanja ljudi kao ljudski biće. Tu se nalazi sport. A šta je sa, eto, uzet ćemo primjer Novaka Đokovića koji je fantastičan ambasador Srbije u svetu? Pa to je po vašim kriterijima ambasador Srbije. Znači, šta on predstavlja od Srbije? Šta predstavlja on od Srbije? Uzima čekove 2-3 miliona dolara posle svojih mečeva i tako dalje, pare su mu u inostranstvu, on služi zato da se dekultivišu nadi. Ili treba da budu tenisera, treba reketom da udara, ali treba uzmu knjigu u ruke. Samo mi recite, kad vi, ja ne znam da imate decu, jel vi o svojim deca koji imate, ako ne, šta biste radili? Jel bih se usmerili da uzmu reket od 5. godine, a imaju šanse 1 od 12.000 da prođe ako budete uložili ogroman novac? Ili ćete reći uzmi dete knjigu, razumeš, uzmi radi jezike, kulturu, razvije se poeziju, čitaj čoveče, budi svoj čovek. Šta biste vi preporučili svom detetu? Evo recite mi sad kao roditelj, a da bude svoj čovek. E pa vidite, ja nikad ne bih birao da moja deca koje nisu milijone dolara uzme, niti će ih uzeti, kad bi morali da biraju da li su da budu to što jesu i da budu Novak Đoković. Evo pitajte njih šta bi bili. Njima je muka kad vide Novaka Đokovića, muka im je. Kad počne da muca pred svojim sponzorima koji stoji za svega, razumeš? Jer on je mondijalista, to je mondijalistička priča. Nema on veze sa našom kulturom nacionalnom i sa slobodarskim dostojanstvom. Tamo gde su ti pare, tamo ti je domovina. Tamo ti je domovina. To važi za Divca i za sve njih to važi. Prema tome, mene ne predstavlja Novak Đoković i ne treba im predstavlja. Mene ne predstavlja ni moju porodicu, ni bilo kog od mojih prijatelja. Oni to ne gledaju niti iz zanima. Mene predstavljaju oni koji se bore da opstaje naš narod, da sačuvamo Kosovo, da sačuvamo Vojvodinu, da se borimo za opstanak biološki našeg naroda. A ne da pravimo, ko što radi Đoković i ostali, prave predstave zapada, razumeš? Tamo zabavljajući te bitange koji imaju pare. Ko odlazi na te teniske mečeve i ostalo? Dangube, razumeš, i mrcine koje kakve, koje ne znam šta će od dosad. Kako ćemo onda da rešimo problem koji očigledno zahvatio je planetu u širokom krugu, da li da što više se priča o tome, da li da se otvori ta vrata? Jedino možemo tako što će se boriti, mislim, naravno da treba gledamo sebe kao deo čovečanstva, ali kao onog čovečanstva koji se bori, kao što je za vreme rata bilo oni koji se borili protiv fašizma, ne da budemo sa onima koji, sa fašistima koji uništavaju svet i naš narod između ostalog. Prema tome, ja sam zato da se borimo protiv ovog mondijalizma, da se borimo za našu kulturu, da se borimo za naš prostor, za prirodnu, za životnu sredinu, za to da mladi ostaju ovde, ne da idu u inostranstvo. I te bajke, razumeš, da se bave sportom. Treba da se bore čoveče da budu pametna deca, da čitaju, da razvijaju svoj um, da nauče zanat ako neće da idu u školu, da postanu ljudi, razumeš, da mogu sutra život svoga rada.
A ne iluziju u glavama ni bude, koji idioti, tamo gledam tu decu, razumeš, vuku te rekete ili ne znaš šta drugo. I samo im godine propadaju. Samo im godine propadaju. I onda kad ti propade najbolje vreme, od 7, 8, 10, ne znam, tamo do 15, 16, šta ćeš ti sutra da budeš? Šta će ta deca sutra da budu? Koji ne znaju gde je Subotica, gde je Niš. Ta deca nemaju pojma ni o čemu, čoveče. Treba samo sesti pored njega, ja svaki dan to radim u kraju gde stane. Te psovke, te uvrede, svaka druga reč je psovka, svaka treća reč je takve uvrede da čovjek ne može da veruje. Bave se sportom. To je strašno, čoveče, to je najgori oblik dekultivizacije, to je sport. Najgori oblik dekultivizacije. Zato je Kuberten i svi ti koji su vladili govorili da je sport najjeftinija duhovna droga za radne mase koje drže pod kontrolom. Znači, ne razviješ kulturno dostojanstvo, ne razviješ opšte solidarnost između ljudi, nego razviješ tu jednu primitivnu, belicioznu svest, odnosno taj socijalni darvinizam, pošto u sportu imaš pravo da ubiješ, da naneseš teške telesne povrede, da uništavaš decu i tako dalje. Znači, sve imaš pravo da radiš u sportu ono što ta zakonodavstva u takozvanom civilizovanom svetu zabranjuju. Jer je to duh kapitalizma u čistom smislu. Znači, stvaraš jedan civilizovani zverinjak. Zverinjak. I tu decu od malena učiš. Evo, pogledajte samo, da li se ta deca, muškarčići mali, igraju sa devojčicama? Jeste videli negde da se dečaci i devojčice igraju zajedno? Slabo, čim neka devojčica priđe, onda kažu, e, ova je neka kretenka muškarača, šta ja znam. I devojčice su gurnute na stranu, igraju lastiš ili nešto, daleko pametnije, one su daleko inteligentnije, one su, grupišu se, mislim, i ti odnosi između devojčica su mnogo produktivniji, zato što su getoizirane, one su gurnute na stranu. Zašto? Jer nisu fizikalija, čoveč. Ne umeju da se tuku, nemaju tu snagu i tako dalje. I one su diskvalifikovane od malena zato što nisu ta fizikalija. I ako hoću da uspiju u sportu, onda se šišaju kratko, imaju neki glas, puste da se uplaši čoveče. Izgledaju ko Frankenštajni. Uzimaju taj doping. Pogledajte samo ženski sport, našta liče. To je monstruozno, čoveče. I sad mi treba da uživamo, recimo, evo te male gimnastičarke, kojima pucaju kosti, čoveče, imaju 150 cm, ni toliko, i koje od malena od njih stvaraju patuljke. Pazite, to je projekt stvaranje patuljaka. To je čudo u svetu. Ja se treba da uživam tamo, kao jao, vidi kako ona divno to izvodi sa loptom. A ona to radi 12 sati dnevno. I to dete potpuno uništeno biološki, sad već, čoveč. Jer vi imate predstavu šta znači ko žena do 25. godine nemate menstruaciju. To su potpuno degenerisane čoveče osobe. Uzimaju doping, ta sredstva. Pa to su, slušajte, to su hiljade i hiljade različitih substanci. Tu više niko ne može da kontroliše ništa. Te doping kontrole ne služe zato da utvrde doping, nego samo da stvore utisak u javnosti da se stvari drže pod kontrolom. 99% sportista u Londonu su dopingovani. I ne samo doping, tu postoje tretmani, neki, evo recimo, nanotehnologije. Niko više ne zna šta se tu dešava. Pa kakve su tendencije, pazite. Pa to je jezivo, čovječe. A ko zataškava sve te nalaze? Oni koji vladaju, oni koji drže. Evo recimo, šta se dešava, Adidas, Coca-Cola, oni veliki sponsor, onda Međunarodni olimpijski komitet. Oni su glavni tu koji celu stvar drže pod svojom kontrolom, ko što je sam Račadiju. Inače, fašista je bio jedan od glavnih u Španiji gotovo 40 godina. Oni drže sve u svojim rukama. Pazite vi dok je došli, evo sad najdemo ovaj primjer. Meni je to stvarno izgledalo najvorovatno. U Londonu neki tip koji se bavi, koji je kobasičar, neki mesar, uvatio i napravio od kobasice ovako olimpijske krugove, napravio u svom, prosto da bi, eto, i on doprinuo da se napravi atmosfera u Londonu olimpijska. Od kobasice napravio krugove. I znate šta se desilo? Došla mu je olimpijska policija, odnosno policajci sa olimpijskom policijom. Dobro. I 20.000 funti mora da plati, zato što je iskoristio simbole olimpijske da stavi kobasice u vidu. Isto jedna žena s cveće stavila u krugovima ovako, bila u svojoj cvećari. I mora da plati. I ne znam koliko mora da plati. A to ušte nije bilo zbog prode, nego zbog podrške olimpijskim igrama u Londonu. Pa vidite vi do kog ludila cela priča ide. I sad, gde je taj novac? Gde su te desetine milijarde dolara koje te bitange iz Međunarodnog olimpijskog komiteta, koji nema nikakvu kontrolu, pazite. Oni su prva mondialistička organizacija koja nikakvu kontrolu ni od koga nema. Ni u Ujedinjenih nacija, ni od bilo koga drugoga.